Ovaj čips je baš ukusan. Ups. Ćao, drugari. Pripremite, molim vas, ovo za mene. Jel može? Cool. Wow. Nema šanse. Pa dobro, hajde da počnemo. Hajde, istisni se. Kako je to teško? Hajde, bre. Šta se ovdje dešava, jeli? Bako, prestanite! Ups, izvini, šefe, nisam htjela. Nemam više testa. Kakva šteta. Vi ste tako smešni. Ne mogu. Dobro. Tačno, to je baš ono što mi treba. Okej, očistit ću bananu. Tako je. I izgnječiti je viljuškom. Da. Super. A sada dodajem jedno jaje i još jedno. I brašno. Sve treba dobro promešati. Mešam. Da. Liv. Hajde da se zamenimo, dušo. Izvoli. Šta? Nisam razumela, šta je ovo? Fuj! Brokoli? Aha, dodajem jednu kašiku čokolade i ponovo sve dobro mešam. Da, super. A sada otvaram aparat za vafle. I sipam testo unutra. Odlično. Zatvaram, čekam nekoliko minuta i sve spremno. Ajoj, kako je vruće. Pravo na tanjir, dobro. Dodajem šećer u prahu. Zatim sipam najukusniji džem. I ukrašavam sve svežim voćem. Da, tako je. Uspela sam. Dobro, sad ću vam pokazati kako treba spremati prave vafle. Malo magije. To je baš ono što mi treba. Da, odlično mi ide. Sad ću napraviti pravo remegdelo. Šarene, lepe i neverovatno ukusne vafle. Zatvaram, dodajem još jedan sloj. Ponovo zatvaram. I gotovo, može se vaditi. Zatim stavljam sve na tanjir. Uzimam najukusniji sladoled. I stavljam ga preko vafle. Odlično, odozgo ide još jedan sloj. Dobro pritiskam, a sada nož. I seći ću vaflu na komade. Super. Umačem naše komade u slatke konfete. I pogledajte kakva lepota. Stavljam sve pažljivo na tanjir. A sada... dozvolite mi da uzmem vaš čokoladni namaz. Sad ću učiniti vafle još ukusnijim. Biće jednostavno neverovatne. Dodajem čokoladu. Gotovo. A sada istiskam. Kako lepo curi. Neverovatno. To je to. Hajde, Liv, sada ti. Okej, ovo mi ne treba. A ovo baš treba. Dakle, stavljam žvaku u aparat za vafle. Sada zatvaram. I čekam. Nikada nisam video nešto slično. Ni ja. To je to, može se otvoriti. Ups, kako to? Hoću da jedem. Hajde brže. Mi smo već završili, hajde probaj. Wow, kakva lepota. A šta je ovo? Fuj. Ovo neću ni probati, nema šanse. Ovo izgleda privlačno. Da. Odmah ću probati.
je baš ukusno! Super! Svidalo mi se! Opa, a šta je ovdje? Sad ću da probam. Neverovatno! To je jako ukusno! Veoma mi se sviđa! Cool! Da, pravi užitak! Rešeno, to je pobednik! Čestitam! O, da! Ovo je bilo lako! Ha! Znate šta? Hoću ovo! Ne razumem, šta je to? A ja razumem, treba će mi jako puno kikirikija. Da, cool. Kikiriki, zanimljivo. A ja ću uzeti fen i otopiti ovu najukusniju čokoladu. Da, tako je, drugari. Šta se to dešava? Objasnite mi. Pa pogledaj bolje, bako. Čini mi se da sam shvatila. Dobro. Uzet ću čokoladni sirup, sipati ga u kalup, zatim staviti keks, ponovo čokoladu, a sada nosim to sve u frižider. Šta je tu teško? A ja ću uzeti čekić. Da, udaram i još. Ovako. Svaka mi čast. Da, cool. Izgleda da je neko poludeo. Uf. Gotovo. Sada sve prelivam čokoladom. Biće jako cool. A sada gledajte šta imam. To je Mentos. Obožavam ove bombone. Sipat ću ih u usta i dobit ću ledeni dah. Evo ga. Dakle, spremna sam da zaledim čokoladu. To je to. Nema šanse. Pa dobro, sad ja. Sipat ću kikiriki u blender. Odlično. Zatvaram, uključujem i čekam. Još malo, gotovo. A sad mi trebaju kalupi. Evo ih. Samo pogledajte kako su slatki. Napunit ću ih mlevenim kikirikijem. Odozgo ću staviti čokoladu. Da. Kako lepo curi. Još 2 kalupa. Gotovo. Izvinjavam se, mogu li da vas zamolim za pomoć? Da, nema problema. Okreni se. Da, hvala puno. Spremni smo. Prijatno, dete. Wow, koliko slatkiša me čeka da probam. Hajde da počnemo od ovoga. Ovo je tako slatko. A kakav je ukus? Wow, predobro. Da, baš mi se sviđa. Ok, došlo je vreme da probam sljedeće jelo. Sad ću da zagrizem. Super. Čekajte li, gde je Phil? Tako se teško grize. To nije u redu. Ne odgovara. Wow! Kako veliki slatkiš. Ovo definitivno želim da probam. Da, ovo je jednostavno super. Prosto neverovatno ukusno. Ovo jelo je pobedilo 100%. Šta? Da, uspela sam. To. Wow, hoću ovaj koktel, jel može? Hajde, spremite ga. Ok, sad ću napraviti najukusniji koktel. To nije teško. Gledajte. Prvo ću sipati marshmallow. Da. Zatim ću ga iseći na 2 dela. I zalepiti za čašu. Da. Zatim umačem čašu u kondenzovano mlijeko. Zatim u slatke konfete. Da, odlično. Moja čaša izgleda prelepo.
A sad je vreme da napravim koktel. Uzet ću sladoled i istopiti ga uz pomoć fena. Da, ovako. Odličan posao. Sipam sladoled u čašu. Preko dodajem šlag i ukrašavam sve slatkim konfetama. Dodat ću još malo slatkiša za lepotu. I dobit ću nevjerovatno lep i ukusan koktel. To je divno. Ne, to nije to. Sad ću vam pokazati kako izgleda pravi zdravi koktel. Mešam sve sa stojke. Kako odvratno. Da, gotovo. Zatim ću sipati koktel u čašu. Želite li da budete zdravi? Onda pijte prave zdrave koktele. Da. Sad ću nacrtati srce. I eto. Gotovo. Moj koktel je spreman. Zadovoljna sam. Kako to uopšte može da se pije? Ne razumem. Dobro, moj čokoladni koktel je također skoro gotov. Sad ću ga malo ukrasiti. Čini mi se da znam ko će u ovom krugu uzeti pobedu. Da, to je to. Kakav lep koktel. Ovo je nešto obično. Ovaj koktel je jako privlačan. Sad ću ga probati. Super, sviđa mi se. Pa dobro. Iako mi deluje čudno, probat ću. Fuj! Nema šanse, ovo neću piti. Treba mi hitno nešto slatko. Da, ovo je divno. Imamo pobednika. Čestitam, ovaj koktel je najbolji. To jesam rekla. Da, hajde svi da plešemo. A sada vi, šefe. Cool. A sada ti, mala. Šta, ja? Pa dobro. I ja plešem. To je tako zabavno. A sada vi, drugari. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao, društvo.